Ponovo smo u studiju, poštovani gledaoci, pratite emisiju Popodne sa Beti na jedinoj pravoj regionalnoj televiziji Lasera. Meni je velika čast i zadovoljstvo da najavim svoju prvu današnju gošću, te gospođa Tatjana Lazarević, Udruženje Zajedno do svetlosti. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Ja želim da pozdravim ne samo vas, sve vaše gledaoce, i baš mi je drago da ste me pozvali danas da eto tako pričamo o nekim interesantnim temama. U vašem udruženju se uvek nešto lepo i novo radi i zato smo vas i pozvali da najavite šta se sve to događa, koje su to akcije, manifestacije koje vi organizujete. Tako je, nikad ne sedimo skrštenih ruku. Naime, non stop konkurišemo za neke projekte i najnoviji projekat koji smo uspeli da dobijemo je projekat preko nacionalne službe, koji u stvari znači da eto, imamo prostora, odnosno imamo mogućnosti da uposlimo nekoliko ljudi koji će raditi sa starijim osobama i sa osobama sa invaliditetom, znači u Svrljigu i okolini. Počeli smo sa tom aktivnošću negde od 2. novembra, kao i sva, ja mislim, sva ostala pravna lica u Svrljigu. Mogu da se pohvalim samo da smo mi jedino udruženje na teritoriji Svrljiga, koliko znam, koje je konkurisalo za ovakav projekat i koje je dobilo ovakav projekat. Ja se ponosim time. Sasvim sigurno ste apsolutno aplicirali na najbolji mogući način i ljudi iz nacionalne službe su prepoznali u vašem projektu mogućnost da se tako nešto finansira, što mnogo znači ljudima iz udruženja. Naravno da znači, ipak udruženja nekako drugačije gledaju na te takve projekte, odnosno udruženja nekako ipak idu na neku varijantu ako postoje neka financijska sredstva ili materijalna sredstva koja mogu da se utroše na svoj račun, odnosno da ostanu udruženjima, onda konkurišu. Naime, u ovakvom jednom projektu mi možemo samo uposliti ljude na određeni broj meseci, znači nikakve koristi u udruženju ne možemo materijalne, u stvari ne možemo imati u ovakvom projektu. Ali i ovo je nešto, znači ipak treba pomoći ljudima i treba svoje udruženje razvijati na ovakav način. Koliko će projekat trajati? Projekat, nažalost, ne traje dugo, trajeće nekih 3 meseca, ali ja se nadam da eto, za ova 3 meseca ljudi će prepoznati ove naše aktivnosti, a nadam se i neki ostali financijeri će prepoznati da mi imamo tu snagu da organizujemo, pa možemo dobiti ponovo neki projekat. Koliko je lica uključeno u projekat? U ovom projektu konkretno 6 lica je upošljeno, što je po meni jako veliki uspeh. Veliki uspeh za udruženje. 6 lica uposliti, opet jako puno znači. Znači, potrudili ste se da jednostavno je bar tih 6 ljudi u nekom periodu dobiju bar minimalna sredstva za život. Naravno, dobit će i osiguranje, obavezno socijalno osiguranje dobio putem ovog projekta. Neka minimalna zarada će biti i normalno ljudi će prezimiti, uspeće da prezime makar ova 3 meseca, i ja mislim da im jako puno znači, ljudi su izuzetno zahvalni i vole da rade taj posao. Verujem, s obzirom na situaciju, da to što ste vi učinili za njih je velika stvar. Tako je, normalno. Ljudi u današnje vreme često samo bi da neki posao nađu, koliko toliko plaćen, nebitno, ali ljudi su željni posla i željni su bilo šta da rade. Apsolutno, ljudi žele da rade i ne beže od toga. Naravno. Ali je potrebno stvoriti uslove, potrebno napraviti dobre projekte, aplicirati i naravno naći sve investitore, sve to što se može platiti, naplatiti. I tu temu koja njih zanima, koju bi platili, je vrlo bitno pronaći. Jeste, ovakav jedan vid rada
odnosno vid rada sa starim osobama, sa osobama sa invaliditetom je izuzetno zahtevan, to moramo da kažemo. Ipak tu se radi o nekim starim licima, o nekim osobama sa invaliditetom koja nisu često u mogućnosti da komuniciraju sa ostalim svetom, nažalost. Mi im sada pružamo tu neku mogućnost, ne samo za komunikaciju, naravno tu se radi i o nekim vrstama pomoći. Naravno, pomoć u kući, te osobe često nisu u stanju da odu do lekara, donesu sebi lekove, da obezbede najjednostavnije, u stvari da obezbede životne namirnice za sebe. Eto, u stvari to mi radimo i time se bavimo. O tome smo i pričali prošli put i ljudi su vam zaista zahvalni na tome. Sve ono što činite za njih je velika stvar. Naravno, te naše poduhvate, ja mislim da baš ti ljudi nikako ne mogu da zaborave i uvek su zahvalni na tome. Da, ali osim toga što vi radite u udruženju, bavite se, naravno, pre svega ženama, osetljivim kategorijama, bavite se temom nasilja koja je sve prisutna na ovom svetu, ne samo kod nas. Nasilje nad ženama, nedavno ste obeležili dan borbe protiv nasilja nad ženama, kako je to proteklo? To je jedna jako velika tema o kojoj bi mogli da pričamo jako dugo. Ja namerno neću govoriti o nekakvim istorijatima i statističkim podacima. Neću da zamaram naše gledaoce puno, vaše gledaoce oko toga. Naše gledaoce, ovo je naša emisija. Neću puno oko toga da bi iskoristila što više prilike da govorimo o nečem drugom. A to su uzroci, to su rešenja. Tako je, uzroci. Zbog čega je nešto nastalo i kako eliminisati. Tako, uzroci i posljedice toga, sve smo češće svedoci raspada porodica. Ajde, bilo je ova nedelja nasilja nad ženama. Neki stručnjaci, analitičari, govore o tome i na prvom mestu stavljaju tu neku socioekonomsku situaciju koja je trenutno na snazi. Međutim, evo, ja ću biti hrabra da se ne složim sa time. Mi smo u ovim vremenima današnjim od 2000-te pa nadalje imali smo, eto, ipak ću morati da spomenem neki podatak, ali neću brojke koristiti, imamo podatke da je sve više, da je broj razvedenih brakova u porastu, da je broj nasilja nad ženama koje trpe nasilje sve veći, u porastu takođe. To nikako ne može biti neka ekonomska situacija. Ajde da se vratimo nazad i da govorimo o 90. godinama. Šta smo imali 91. 2. 3. Imali smo ratove na ovim prostorima, ako se to naši gledaoci sećaju, koji su moje godine, setiće se sigurno. Tad smo imali neke najteže momente što se ekonomske situacije tiče. Sjetićemo se 93. one enormne inflacije koju smo imali. Tada nije bilo toliko razvoda, nije bilo toliko nasilja. Nije li ovo zapravo reperkusija toga vremena? Za ono što se tada dešavalo je akumulirano svih ovih godina i naravno sada je rezultiralo nasiljem i nekim neafirmativnim oblicima komunikacije. Naravno da postoji i to. Svi ti stresovi iz nekih perioda ranijih, naravno da će uticati i danas. I naravno da će uticati i čitav niz godina unapred. Međutim, ipak ja bi se bazirala na neku drugu situaciju. Ajde da vidimo u kakvom okruženju to mi danas živimo. Šta mi to danas trpimo? Šta mi to danas doživljavamo? Evo, ja ću spomenuti, eto, najjednostavnije, kakvu to mi komunikaciju imamo. Kakvu komunikaciju imamo na ulici, u nekom redu dok čekamo kod lekara? Kakvu komunikaciju imamo bilo gde, na bilo kom javnom mestu? Uglavnom agresivno ili nikakvo? Uglavnom je tako. Čemu sve to? Ja pokušavam da ljude vratim nekako i da ne razmišljaju suviše o sebi. I da ne razmišljaju o sebi kao o nekome ko trpi, koji trpi neke reči koje mu ne prijaju. Ajde nekako drugačije da doživimo. Možda naš sagovornik nije hteo da kaže upravo to što smo mi zamislili da nam je rekao.
Sve se to prenosi i na kućnu atmosferu i sve se to prenosi i na porodicu. Ja ću morati malo i televizije da... Utice medije je poguban i velikog značaja što se te teme tiče. Tako je. Nama, šta nam je dostupno u ovom periodu? Evo šta nam je dostupno. Ja znam da na tri televizije imamo neke, kako se to zove, reality. Ja ću... Govorimo o nacionalnim frekvencama, govorimo tako je. Prostorima koje gledaju milioni ljudi. Čitava Srbija, govorit ću za prostore Srbije sada. Eto, nećemo reklamirati televizije. Naravno, obično se zna. Prosto o tome kolika je pokrivenost lokalnih, tako regionalnih, je, nacionalnih televizija i samim tim znamo koliko gledalaca je tu u tom trenutku i pokriveno prati tu temu. Tako je. Evo, vratit ću se, tri televizije emituju neke, kako se to kaže, reality. Ja ne znam šta to znači, verujte. Šta je to reality show? To definitivno nije srpska reč na prvom mestu. Ja srećom ne pratim tako nešto, jer mislim da, eto, nekom mom sastavu to ne odgovara. To ne odgovara, jasno. Ne odgovara mi to i to što dok prebacujem kanale ili dok mi neko iz komšiluka govori šta se desilo u nekom šou, ako se tako kaže, ne znam, čujem komentare, ali ne želim da saslušam. Da prihvatite, da to prihvatim, i donosite. Jer to je nekako, meni se čini da ti ljudi koji se pojavljuju tamo, ja uopšte ne znam ta imena, meni uopšte nisu poznata. I ako se govori o tome da su to neka imena, kako se to kaže moderno, VIP, i to je opet neka nova srpska reč. To je opet neka nova moderna komunikacija, da, koja baš i nije usklađena sa standardnim srpskim jezikom, tako, ali zapravo verujemo da je sve to prolaznog karaktera. Vi ste nedavno obeležili Dan osoba sa invaliditetom. Tako je, bio je skoro Dan osoba sa invaliditetom, a pošto naše udruženje se konkretno bavi tim osobama, eto, to je na neki način bio i neki naš dan. U našem udruženju imamo dečicu koje su sa invaliditetom raznih vrsta. Mi smo non stop sa njima i non stop smo u tim nekim aktivnostima. Još uvek nam traje jedan projekat preko opštine. U stvari, upravo se završava taj projekat koji je finansirala opština Svrljig. Opština vam puno pomaže. Tako je, ja to nikako ne mogu da ne spomenem sada, jer bez pomoći opštine ja ne znam da li bi i mogli da postojimo i da funkcionišemo na ovaj način kao što funkcionišemo. Osobe sa invaliditetom, odnosno deca koje su sa invaliditetom, su jako osetljiva kategorija i njima treba posvetiti jako puno pažnje. Ja vam moram reći, to su deca koja umeju neizmerno da vas vole, koje su toliko neiskvarena svim ovim uticajima o kojima smo govorili, tako da prosto tu količinu ljubavi trebate prihvatiti. To je jedinstveno nešto što morate samo doživjeti. Ja to ne mogu rečima da opišem. Kad recimo sretnem se sa nekim od njih, i taj osmeh i taj sjaj u očima, sve to ne možete ignorisati. Nikako. To se ne ignoriše, to se doživi. I ja sam srećna zbog toga što sam uspela da naučim, da prihvatim svu tu njihovu ljubav i da to doživim. Kao što oni meni govore, ja pokušavam da prenesem. I to je ono što mi kažemo, dobra komunikacija. Tako je. Bez agresije i bez nekih zlih namera, jer zapravo komunikacija je danas sve. Naravno, o komunikaciji treba govoriti jako puno. Dotakli smo čitav niz nekih tema. Ali komunikacija jeste stub današnjeg celokupnog života. Elektronsko nasilje je nešto što je u porastu i zaista ljudi moraju da vode računa i o tome ćemo pričati nekom drugom prilikom. Ali možemo mi bar među sobom da komuniciramo na jedan kulturan i civilizovan način. Naravno, ne moramo. Ja sam skoro videla na internetu neki vid komunikacije SMS porukama između neka dva tinejdžera i verujte mi, ja to nisam razumela.
te njihove reči koji se danas koriste, to definitivno nije srpski jezik. I mene to pomalo boli da sa ovim mladim generacijama je jako teško uspostaviti komunikaciju. Ja ću se vratiti unazad u neko doba, neko doba kad sam ja bila dete, ja se sećam toga jako dobro. Tad smo imali svi neku istu komunikaciju i vrednovali su se neki principi. Znači neka moralnost, nešto, znala se hijerarhija neka. Međutim, u današnje vreme, ajde da ne dotičemo sad i tu temu, komunikacija je nešto drugo. Komunikacija preko mobilnih telefona, preko Facebooka ili već čega na internetu. Sve više se gubimo u tom nekom novom svetu, nekoj novoj tehnologiji. Pametni ljudi znaju da sve tehnologije iskoriste u svoju korist i na dobronameran način. I to je ono što je bitno, pošto se i vi bavite komunikacijom, kada već organizujete i tribine i predavanja. Sve to što je u službi čoveka, treba njemu da služi, da mu se dvostruko dobrim vrati, a ne da mu to bude oruđe za mržnju i za neke neprijateljske stavove. Tako je. Možemo mi koristiti komunikacije i ja sam za, naravno. Ne treba se lišiti toga. Sve te uređaje koje danas posjedujemo u svojoj kući, svako od nas sa sobom nosi mobilne telefone, ne treba se toga odreći. Ali ajdemo najpre da se naučimo kako međusobno da komuniciramo. Ajdemo decu malo da edukujemo u škole kako da komuniciramo. Držala sam neka predavanja o komunikaciji. Verujte mi da su ti ljudi kojima sam ja držala to predavanje tražili da se to ponovi. To znači da ima nade za ovo društvo i za budućnost. Mnogo vam hvala što ste bili gošća emisije Popodne sa Beti. Uvek ste naš dragi gost. Puno sreće na ovom projektu i nadamo se da će uskoro biti i novih. Se vidimo uskoro. Hvala vama još jednom. Hvala i vama puno, mene baš raduje svaki vaš poziv i mislim da smo tek otvorili neke teme o kojima treba govoriti. Godina je pred nama, otvarat ćemo temu po temu i nalazit ćemo rešenja za sve ono o čemu budemo govorili. Hvala vam još jednom.